I veliki pozdrav svima dragi moji YouTubeovci. Danas sam odlučio dakle da snimimo klip vezan za kupanje kućnog ljubimca, tačnije kupamo danas moju Lu. Evo ovako, ja nju kupam dakle tako što u lavor napunim vode, ali koristim ovaj neki šampon, evo kao što vidite, NEM. Sad meni je telefon na glavi, tako da ne mogu da vidim baš najbolje kadar, tako da otprilike snimam, da isprobam čisto. Ubacim malo u vodu, znači šampona, i onda ćemo da odemo da uhvatimo našu Lu, ali naravno voda mora da bude mlaka kako bi bila njoj prijatna. Matka moja, matka moja, da. Ona je inače predobar pas, ona voli da se kupa, bukvalno uživa u tome, a i da se malo osvježi, pošto stalno je na podu, pošto ne može, to jest ne umije da skače, tako da to je neka najbolja opcija. Kupam je otprilike jednom mjesečno, po potrebi. Naravno, imam tu neki klip gdje sam kupao mačku, malo je degutantna tema, diskutabilno tačnije, zato što smatram da nisam adekvatno je okupao, jer odrala se i tako dalje, ali nema veze. Evo ovako, ovo je prvo to kupanje, da kažem, to je samo onako čisto da malo upije u dlaku, kao kad peremo mi kosu, tako otprilike i za psa važi. Znači gledamo da je ne opržimo, naravno, odavde ne zna ni da iskoči. Ona moja dobrica mala, morate vidjeti da pohvalite vašeg ljubimca kad bilo šta, znači radite sa njim, kako bi upamtio u najboljem tonu, znači nešto. Ljubav moja draga, srce moje drago. Evo ovako sad ljudi, sad pošto sam napunio lavor, kao što vidite, ona može bukvalno da pliva ovdje, uzet ćemo polako, znači da je očistimo genitalije, pošto tu se nakupi dosta prljavštine i nemojte sad misliti nešto pogrešno, jer bukvalno kao da kupate dijete, tako da najnormalnije operete, znači njene genitalije, ostavite malo ovako da ostoji, da kažem, u vodi, pošto ona je kao autobus jedan mali i ne zna da savije se, da poliže se, da prostite dole, tako da nemojte ništa pogrešno misliti vezano za to, jer sve je to normalno, ko voli kućne ljubimce, znači o čemu priča. Ovako lijepo, moja dobra moja, da, dobra moja cura. Ovako, sad ćemo da ovo izlijemo ovu vodu, kao što vidite, i sad ćemo znači da stavimo pravi šampon na nju. Opa, moja ljubav draga, da, šampon, vidi se, šampon, srce moje drago, da, šampon, znači šampon samo za pse ljudi koristite. Nikako nemojte koristiti neke druge šampone, možete i baby šampon koristiti, ali najbolje je za pse šampon, jer ipak to su jednostavno vaši ljubimci i tako dalje. Evo ovako vidite kako ona voli da se kupa. Ona voli da se kupa, ona moje srce, da. Ona moja dama mala. Dobar pas, da. Vidite, ovako. Znači morate naučiti psa od malena, znači da je normalno da dole, znači pipnete, pošto jednostavno moramo da operimo to sve, jel tako? Sad ćemo oprati ove male sapice koje hodaju po cijele dane po kući, i vani hoda, mi svukud hodamo, ovakva malena sarmica. Ne znam koliko vi dobro vidite, mene bukvalno čelo boli zbog telefona, ali nema veze, sve zbog kontenta. Ovako, kao što vidite, pjene ima dobro, to mi se sviđa. Sada mogu komotno, znači, da izvadim iz lavora i ovdje, znači, da nastavimo sa ispiranjem.
Znači kad je ispiram stavim ovako isto voda da bude znači normalna i vidite. Znači ispiramo našu malu curu. Moja luluška, lutka moja, da. Ovo je luša, voda sam malo. Ovako. Tako lijepo moje. Em što ćete osjećati vašeg psa, em što ovu poddlaku njenu, pašće malo i te poddlake. Tako da ono, što se tiče linjanja i svega toga, bit će sve u redu. Morate čuvati uvijek uši kada perete vaš ropapas. Morate čuvati da ne uđe voda u uši. Uška, izvini bebo. Ovako. Kao što možete da vidite, znači ispiramo moje prase debelo, da. Moju prasiću debelu. I dignemo naravno dole da isperemo genitalije kao što sam rekao. U redu. Evo. Vidite kako se ona kupa, kako je ona dobar pas. Lu je dobar pas. Najbolji pas na svijetu, da. Moja lutka. Moja prasica, debela prasica. Što se tiče dakle kupanja, to je završen čin. Ja sad uzmem uvijek iscijedim ovako šapice. Kao što vidite. Dobro. Ovdje ću dakle sa peškirom da je obrišem najnormalnije. Vidite? Ona pošto ne zna prase sići svakako. Ne može ni past. Tako da ono. Ovo je normalno da svaki pas nakon kupanja da se otresa. Kao što vidite. Moja prasica debela. Ma ko je moja pas? Ma ko je moj pas? Ko je moj pas, ha? Ko, vidite kako je srećna. Evo ga ljudi, dakle, bitno je isto nakon kupanja da očistimo uši našem psu. Našem pašu, malom pašu. Čekaj bebo, evo ovako. I sad mi to vidimo ovako detaljno. Idem uvijek od ozdo prema gore, logično. Luška, nije ništa strašno, vidiš. Dam uvijek da pomiriše pas, kako bi bio upoznat sa tim što radimo. Dobar pas, ko će dobiti nagradu, a? Ko će dobiti nagradu? Sređujem je inače zato što treba doći momak jedan na čuvanje. Mali pomeranac jedan, da. Tako da ono, bit će sređeni oba dvoje. Da se lijepo upoznaju baš kao pravi par. Kao ljudi. Znači ne smijete preduboko ljudi da gurate štapiće ove za uši. Jedno uho je očišćeno, sada idemo drugo. Bebo, čeka. Čeka moj pas mali. Čeka moj pas. To je normalno da se uhvati, znači prljavštine u ušima, ono, kao i kod ljudi. Ali nije normalno kad se pas previše baš češe po ušima. Onda je to već malo kritično. Može biti šugarac i slično. A mi ovo očistimo, znači ovako iznutra školjku i to. Da to bude sve tip top što se kaže. Urban kao što vidite. Ovo je nećete vjerovati, ali sprej za pse. Onda je malo ostavljeno ništa. Znači sad ćemo našpricati da miriši. Proćemo kroz njenu ovako dlaku. Tako. Tako da kad neko uzme vašeg ljubimca, on će da miriši na kilometar. Evo, kao što vidite. Znači ona je očišćena, spremna znači za silazak. I naravno uvijek šta treba da uradimo jeste da damo joj nagradu. Bravo, ljubila si, dobar pas. Malo sam je nakvasio s ovim, ali nema veze, svakako je ljudi vrućina na polju. Što se kaže, kijamet. Tako da, to bi bilo to što se tiče ljudi ovoga klipa. Hvala vam svima puno na gledanju. Ne znam na što ličim, pošto sam imao ovo na kosi, ovu skalameriju. Čelo mi je ovdje, bukvalno mislim da se ucrtalo. Hvala na gledanju klipa, veliki pozdrav svima. Vidimo se u idućem klipu. Vi mene zapratite na mom kanalu, ostavite neki komentar i čujemo se u nekom drugom videu. Pozdrav!